Ja sećam posle kad sam završio taj doktorat i to blejanje, nisam znao, nije imao ko da me uputi. Sad ovi mladi, ako su pametni, sve sam im objasnio. Ja sam, brate, posle toga, kad sam doktorirao, pa ja mislim još jednog godinu dana, tako, jednom u 15 dana, jednom u mesec dana, sanjam košmar. Ali znaš kakve sam košmare sanjao? Ja sanjam, ja studiram. I treba da zaostalo mi još 3 ispita, treba da doktoriram, treba da završim. Ja sanjam da ja studiram. To je meni bio košmar. To je noćna mora, brate, da ti blejiš tamo u onoj klupi, onaj tamo priča neke gluposti koje ti nikad u životu nešto... Onda te maltretira na ispitu, moraš sve da znaš na pamet. Sjećam se kad sam polagao istorijsku geologiju. To nisam hteo da naučim. To nisam hteo, pa naučim 20% predmeta, pa se molim Bogu da izvučem ta pitanja, 4 pitanja. Pa izvučem 2 znam, 2 ne znam. Pa onda naučim 30% gradiva. 25%, pa ne izvučem, pa 30%, pa 35%. Sve sam tako pomalo. Bubaš napamet, moraš napamet da naučiš, bubaš. To učiš koji su slojevi, kako se zovu, koji su tu fosili, latinski naziv. Znaš kakve nebuloze, brate. Ta istorijska geologija, to je bilo izuvanje. I onda sam tu naučio negde jedno napamet, jedno 50% gradiva. I izvučem sva 4 pitanja. Polagao sam jedno 7 puta. Izvučem, ja dobijem pitanja, vidim, ne znam i idem napolje. 3 pitanja znam, jedno ne znam, izađem napolje. Neću, mislim, znam da neće da me pusti ako ne znam 4 pitanja. I ne znam, iz 7. puta, znao sam jedno napamet, jedno 50% gradiva, a počeo sam da učim napamet sa 20%. I naučim 50% gradiva i... Jesu vam se palet? I zalomi mi se, ne znam, iz 7. puta, ne znam iz kog, ili iz 5. puta sam položio. I znam sva 4 pitanja. I ja izađem i samo bubaš napamet. Nema tu razmišljanje glavom, neke nebuloze, brate. I onda me on tu nešto forta, kao jaka osmica, jako rekao, daj mi bato 6, samo da više ne dođem ovde nikad. Sjećam se kakav je to bio teror, je ta istorijska geologija. Brate, kidanje, znači kidanje. Ne biste preporučili nikom. Ma jedi, brate, ali nisam znao, nimao ko da me uputi, brate, mučio sam se znaš kako, I tako da, to je teror, brate, kad se setim te debilane tih fakulteta, nije mi dobro, brate, nije mi dobro, znači, ko je pametan, živ, znači, spašavaj živu glavu da ne ideš u taj sodo među te ludake, brate, užas, nemam reči. Tako da, prijatelju, da sam u tvojom mestu ne bi upisao nijednu srednju školu, da sam sad ja 15 godina, znači, nema sile, brate, pobegao bi od kuće, brate, ali ne bi išao u srednju školu, pokušao bi da se dogovorim s roditeljima, ako ne može, vanredno, ako ne, brate, ne znam, pobegao bi u Hajduke, živeo bi s medvedima u šumi, brate, ali ne bi išao tamo, nema šanse, s ovom pameću nema šanse.